toliko tunela. Kako ćemo da nađemo Rarity? Pa, izgleda da ćemo morati da proveravamo jedan po jedan. To će trajati čitavu večnost. Mora da postoji neki drugi način. Znam, kladim se da su odveli Rarity niz tunel koji ima najviše dragog kamenja. Ali Spike, Rarity jedina zna da nađe drago kamenje. Ne, Twilight, ti možeš. Možeš da prekopiraš Rarity ne čini. O da, upravo si. Rarity mi je ranije pokazala kako to radi. Kad bih samo mogla da se seti... Tako je, uspela si Twilight, hajmo! Dolazimo Rarity, spasit ćemo te, drži se! A, molim vas, Diamond Dogsy, pustite me! Ne, ti si naš dragoceni mali poni! Zauvek! Ali šta hoćete od mene? Drago kamenje! Drago kamenje, dragulje! Nađi, nađi ih sve! A, to je sve! Drago kamenja, a sada budite ljubazni i pokažite mi izlaz. Dobro, a sada kopaj mali poni. Šta? Ali rekli ste da hoćete da nađem dragulje. Da, da nađeš, a onda da kopaš. Da kopam. Da, kopaj. Šta to radiš? Rekao sam kopaj! Oprostite, ali pre nego što ste me tako okrutno odvukli u vašu prljavu jamu, išla sam na pedikir. Upropastit ću moje sređene nokte od kopanja. O, za Boga! U redu, u redu! Prestani, molim te! Kopajte, psi! Kopajte! Brzo! Da, ona neće da kopa, nego će da vuče. Da li sam dobro čula? Šta to za ime sve da radiš? Ostali će da kopaju, a ti ćeš da vučeš prikolicu. Taj divni pedikir će ostati netaknut. Nekom je izgleda potrebna briga o noktima. Kada ste poslednji put vas dvojica bili na manikiru? Grebete mi krzno. A molim te, učuti! O, nebesa! Kakav je to miris? Miris! A, mister je rešena, to je tvoj dah. Poni. Pa, kad već insistiraš. Ali moram da kažem, uslovi za rad ovde su nepodnošljivi. Zagušljivo i vlažno. Upropasit će mi grivu. A ovaj vazduh, kako je grozan, guši me. A kada hoću da udahnem duboko, od vašeg smrada mi se zgrozi. Izgledate i mirišete kao da se niste kupali nedeljama. Da nikada niste čuli za sapun. Dobro bi vam svima došlo malo vode i sapuna. O, voda, voda. Užasno sam žedna. Može malo vode? Ne mogu više da podnesem, tišina, poni! A to je još jedna stvar. Prestani više da me zoveš poni. Ja sam dama i želim da mi se tako i obraćaš. Zato me zove gospodice ili Rarity. Ili gospodice Rarity. Dosta! Ne cvili! To me nervira! Cvilim? O ne, ne cvilim. Ja se žalim. Hoćeš da čuješ cviljenje? Ovo je cviljenje! Ovo je previše stegnuto! Uzdjeđit će se! Možeš li da ga opustiš? O, to boli! Kako je zarađalo! Zašto ga prvo ne operete? Ostaće mleka! Ako lice posle stiska, zašto ja moram da ga vučem? Neka prestane! Prestani da cviliš! Ali mislila sam da hoćete da cvilim! Uradit ćemo šta god tražiš, poni! Da, šta god želiš, gospođice Rarity! Bila šta?